Dobro veče, Apatin. Dobro nam došli na spektakularni koncert Triglav osiguranje Srbija u ritmu Evrope. Molim vas za jedan veliki aplauz podrške našoj deci Srbije i našem gradu Apatinu. Ja sam Marijana, ovo je moj kolega Filip. A večeras je vreme za uživanje i sigurno ste i vi spremni na to. Spremali smo se 10 meseci za večerašnji koncert i sa velikim ponosom vam predstavljamo osnovce i srednjoškolce najvećeg projekta Srbije ove vrste. 9000 dece sa svojim gradonačelnicima i predsednicima opština Lap u maju i junu mesecu vode Srbiju pesmom i igrom. A upravo od večeras i ovog mesta u našem Apatinu se nastavlja koncertna sezona. I zato vas molim za jedan najveći aplauz koji ste ikada dali. Sada vas molim da pozdravimo organizatora ovog spektakla, predsednika opštine doktora Živorada Smiljanića i ambasadora Mađarske, njegovu ekscelenciju. Ja sam uzeo ovaj mikrofon za pevanje, rekli su mi. Hvala drage kolege, a naravno predsednik opštine je sa nama i predstavnici ambasade, dakle ataše i prvi sekretar, pa molim još jedan aplauz naravno. Znam da je kiša, znam da je bilo vreme tako gvijezda, ali sad smo mi ovdje da vam ulepšamo ovu večer. Pa drage kolege, može po jedan mikrofon našim gostima, odnosno domaćinu, može. Eto tako, malo da se i mi obratimo, je li tako, našoj masi ljudi ovdje i domaćinima, gradu Apatinu. Dragi prijatelji, u ime opštine Apatin, ja vas pozdravljam, gostima želim dobrodošli u Apatin. Srbija u ritmu Evrope, danas... A se izvinjavam, predsjedniče, samo da zamenimo mikrofon, režija mi govori, kaže, zameni mikrofon. Evo ovako. Dragi prijatelji, u ime opštine Apatin, pozdravljam vas, gostima želim dobrodošlicu u Apatin. Danas će biti jedna velika manifestacija Srbije u ritmu Evrope, igraće mladi. Kulturno-umetnička društva u Apatinu su veoma razvijena, imaćete prilike da vidite danas mlade iz Prigradice, zahvaljujući sportu i igri, naša Custura, Kovite, Jela, Montsir, Koborovi, Stasni. Još jedno vas pozdravljam i uživajte večeras u ovoj predstavi. Hvala vam. I da vam čujemo Mira, možete ovdje doći slovo da vas svoju ukućenu radi kako treba, pa malo da se predstavimo da kažemo da ste nam došli danas u Apatin, je li tako? Da, tako je. I najprvo dozvolite me da prenosim pozdrav njegove ekscelencije, ambasadore Republike Mađarske, Oskara Nikovića. On, nažalost, nije bio u mogućnosti da dolazi ovdje danas. I jako nam je drago stvarno da vidimo da ima toliko puno talentirani ljudi u Apatinu. I zahvaljujemo organizatorima da su nas pozvali na ovu divnu predstavu. Hvala na veće, može aplauz naravno, a ja bih to malo zagrao, dakle, atmosferu, krenem da što počnem, ja se zjavam s promuzijom, što bih strepao hleb iz usta, znaš ono, ali tako je. Ja bih prosto, ostavite samo sa nama da čujemo, dakle, čini mi se himna, jel tako, mađarske će sada ići, a to su deca vežbala, kolege, izvolite, nastavite sa predstavljanjem programa. Da bismo što više uživali u ovoj divnoj večeri koja je puna pozitivne energije, mi vas pozivamo i još jednom podsjećamo da ne štedite dlanovi i aplaudirajte, jer svakom od nas je najveći poklon. Upravo vaš aplauz. Thank you.
Ovdje što smo bili, hvala vam lijepo, Ivana iz protokola, izvolite, izgledajte naše drage goste. Hvala vam, a ja ću negdje nastaviti, naravno, da vas zavoljam i da kažem da će večeras za vas pevati i beovizijski izvođači. Dakle, pravo negdje iz onog Sava centra, pravo sa velikih televizija će večeras u Apatin doći da proslavimo Srbiju u ritmu Evrope, a ja bih rekao čisto dve rečenice, pa možda čak i malo više, o Triglav osiguranju Srbije u ritmu Evrope. To je najveći televizijski koncert na show program koji ide trenutno na B92 Info televiziji, koga podržavaju svi ambasadori Evrope i Evropske unije, naravno i 30 gradonačelnika i predsjednika opština Republike Srbije. Neka protokol naravno ide dalje, ostanite sa nama i uživajte, sigurno sam se vidimo nešto malo kasnije, volim ja scenu. Može aplauz za mene, pa nemojte se stiditi, jao, kažu oni meni Vojvodina, znaš, to čvrsto tamo ništa, oni ne verujem u to. Sigurno sam da ćete uživati sa nama večeras. Nikad nisam bila tamo gde su joj.
Odlično. Sada kažu domaćini ovog grada, je li tako? Kaže režija da se malo taman ste tu stali kako treba zbog mikrofona. Režija, sve u redu. Ja bih zamolio jednu damu samo sa mnom da popriča. Nije teško, je li tako, da nam kažete nešto o vašem pevačkom društvu i druženju, je li tako? Vi se zovete kako? Neživit Suzana. I dolazite nam odakle? Zapotina. Kažu Čuto. Recite mi samo, dakle, koliko dugo postojite i gde ste se, kako ste se skupili, kako ste vi, ne morate kažete baš koliko dugo, tačno u godinu, ali koliko ste vi ovde u udruženju? Ja sam eto godinu dana sa u horu, tako da ja, možda ste bolje... Kako ste čuli za, to, za horu? Gledala sam ih. A gledali? Slušala, da, njihove nastupe. Pa ja se nadam da će večeras također, možda neka dama ili neki gospodin večeras slušati upravo ovu damu i gospode i onda odlučiti, eto, da pevaju po Srbiji i po svetu Evrope, je tako? Putovali ste? Jesmo, imali smo nastupe sa strane. Pa pohvalite nam se, recite barem neki, jedan ili dva. Ja mislim da će neko bolje drugi, koji je duže član o tom... Jeste vi za godinu dana već bili negde? Bili smo ovde u Vojvodini. Aha, recimo neki grad? Novi Sad? Kikinda. Kikinda, išli smo na takmičenje, da. I jel uživate dok putujete? Dakle, kažu, ne živi se samo dok si mlad, nego i srednje godine su lepe, jel' tako? Jeste, jeste druženje, atmosfera je jako lepa, prijatno, ja se jako lepo osjećam sa njima. Pa ništa, onda da vas ostavim sa vašim kolegama i koleginicama. Ja vas molim zaista za veliki aplauz večeras i za naše domaćine goste. I naravno, uživajte u njihovim izvedbama. Oh, my God.
Odlično, dakle, zahvaljujemo se. E, a sada za vas će nastupiti i deca, naravno, Modern Place. I profesorka, naravno, je njihova ovde sa njima. Profesorka nam dolazi iz Novog Sada. E tako, iz Novog Sada. Ono što moram da kažem, naravno da reportažu sa ovog koncerta možete pogledati na BDN2 Info televiziji u našoj emisiji Triglav osiguranje Srbije Ritmu Evrope, nedeljom u 20 časova. A ako ne stignete, imate reprizu ponedeljkom u 13, pa ako baš i to ne stignete, a onda imate utorkom u 18. A ako i to ne stignete, onda ste lenji. Da pogledate, mislim, imamo tri puta emisiju, tako? Može aplauz, pa da, pa jeste. Pa moram se setite. Dakle, u emisijama ambasadori Evrope i Evropske unije daju intervjue predsednici opština i gradonačelnici. I ja ću vam reći samo da je Apatin, među kojih 30 gradova koji su potpisali, dakle, dogovor i ugovor o radu Srbije u ritmu Evrope, dakle, tu je Šid, Bačka Palanka, Apatin, Novi Sad, Niš, Prokuplje, Užice, Gornji Milanovac, Čačak, Kikinda, Bečej. Pa onda idemo tamo na Belu crkvu, Veliko Gradište, Kovin, Svilajnac, Zaječar, Valjevo i tako dalje, tako bliže. Našu decu ćemo, koji su spremni, jel tako? Aha, tu smo svi zajedno. Našu decu ćemo voditi u Sava centar da pokažu šta je Apatin na velikoj sceni Sava centra u junu mesecu zajedno sa svih 30, odnosno 29 gradova. A sada uživajte naravno uz naš Modern Ples. Orientalni.
me ilumina y me hace tan feliz. La fuerza que conduce a existir. Solo tú, mi amor. Se dispersa en mí. No queda ni un espacio en mi sentir. Eres tú, mi luz. Eres todo en mí y llevo entre mis labios todo tu sabor. Yeah.
ja da morim. Nice Bravo, odlično. E sad, imamo jedno izrađenje, izvršni producent, gospodin David Makević je rekao da od večeras imate i svog predstavnika u Sava centru, a to je upravo ova devojka, tako da smo želeli to da ovo dojavimo. Evo, ko će predstavljati Apatin u Sava centru? Reci mi, jesi znala ili si pretpostavljala? Ti si pevala Like a Satellite. Da, pa ne znam da li sam pretpostavljala baš. Znam samo da volim da pevam i da uživam u tome. Reci mi, odakle si? Iz Sante. I koliko imaš godina? 16. I gde ideš, u koju školu? Pa idem u gimnaziju Nikola Tesla u Apatinu. A eto, dete Apatina, jel? Pa dobro, dakle, eto, gledat ćete u emisiji, čini mi se da će biti i uživo prenos iz Sava centra, još uvijek ne smem da obećam, ali znajte da možete da navijate. Samo da navijete, ne da glasate, jer kod nas deca nisu roba, naravno. Nema SMS glasanja, dakle, uživajte uz decu Srbije i navijajte za Apatin, jer očekuje one najbolje, najlepše nagrade. Eto, a sada Lozanica, tako? Izvolite.
poželim dobro veče i da se predstavim. Moje ime je Neda, a ovo je moj kolega... Nikola. Nalazimo se na polovini samog programa i sigurni smo da vam je lepo i da ćete ovo veče pamtiti još dugo. Ja vas molim za jedan veliki aplauz za naše folklorne ansamble iz Apatina, a to su... Kulturno-umetničko društvo Prigrevica, Omladinsko kulturno društvo Ivo Loler i Barsonja i ostale goste, Gradski hor Jedinstvo i prevačka grupa Lazarica iz Prigrevice. Oni su sa nama večeras na sceni, spremili su se i bili su sjajni na njihovim probama. Kažu da je Apatin izuzetan grad. Mislim da smo to i večeras pokazali ovom fenomenalnom atmosferom. Vaš aplauz može samo to da potvrdi i da nas ojača. Tako da bih vas zamolio za jedan veliki aplauz ako mislite da je Apatin izuzetan grad. Koleginice, ovakav aplauz je vredan da jedan grad nazivamo izuzetnim. Zašto tako skromno? Hajmo malo jače! Kao što smo napomenuli, naše emisije možete gledati svake nedelje u 20 časova u premijernom terminu na B92 Infoteleviziji. I to sve do oktobra meseca ove godine, kada krećemo s novim idejama i novom koncepcijom. I Apatina večeras kreće karavan smeha i veselja i na to smo vrlo ponosni. A sada je vreme za beovizijske izvođače. Pozvao bih nekoga ko je na radijskom festivalu dobio mnoštvo nagrada. Nekoga ko je sa pesmom Beli jablan osvojio drugo mesto na Beoviziji. Molim vas da pozdravimo jednim gromoglasnim aplauzom Aleksu Jelića! Koleginice, možeš li da daš Aleksu mikrofon? Hvala, hvala, dragi svima. Ćao Aleksa, kako si? Ćao, odlično. Da li si prvi put u Apatinu? Da, ovde sam prvi put i veoma mi je drago. Grad je prelep, ovde se pije najbolje pivo i vrlo sam srećan što sam ovde. Hvala vam puno. Zamolio bih te da ovako izvanrednoj publici otpevaš nešto. Hoću, sa zadovoljstvom. Hvala. Volim vas, jedan veliki aplauz! Da, slušaj. Ovo već znamo. Ajmo se. Ajmo, Apatin. Ko je ona luda glava, što na vode uvek spava? Refleks mu je kao munje, za njim ja to riba cunja. On je budar, hraba, odziri kako treba. On je budar, hraba, ludo vozi. Ludo voli, ko je on je strašan daja, se šta pokoj, ludo voli, ko je on je strašan daja, se šta pokoj, ludo voli, ko je on je strašan daja, se šta pokoj, ludo voli.
ajmo, ajmo. Ajmo da zagrnemo ovo mesto ovdje. Thank you.
čuvaj kad misliš na mene. Samo reci da ti ljubav bolje počinje. Oh yeah. Samo mili me. Samo reci da ja to bolje okrenje. Samo reci da boš čuvaj kad misliš na mene. Samo reci da ti ljubav bolje počinje. Oh yeah. Samo mili me. Nek srce zvuči kao grada peka. Thank you.
još ne čuju se koraci, svuda oko tebe proleće, sjaju ko sjaju u oku oblaci, smiješ se, ovdje. Para nosiš poljuce u grudi, mirišu na divlje marine, tvoje oči igraju se polja, a nije. I da moja ljubav imamo, ti bi bila moja bila. Nadamo se da ste uživali, a oni bi trebali da daju neki aplauz. Izvoli, draga moja. Nadamo se da ste uživali.
smehom, zabavom i uživanjem. I zato vas molim da pozdravimo našu decu koja su pevala u horu jednim velikim aplauzom. Ali nemojmo zaboraviti naravno i naše kolege. Tako je, kolege koje su vas vodile kroz program Triglav osiguranje Srbija u ritmu Evrope. A to su naši dragi voditelji. Pa molimo da se ne štedite kadrove i poklonite aplauze za njih. I za sam kraj, da pozdravimo nekoga ko je inicirao sve ovo. Nekoga ko se 3 godine trudio da upravo emisije koje idu na B92 televiziji izgledaju najbolje. Nekoga ko se potrudio da se mi obučavamo u našim gradovima na čelu sa našim predsjednicima opština. I na kraju završimo sa ovim spektakularnim koncertom na Gradskom trgu. Molimo vas da jednim gromoglasnim aplauzom pozdravimo rukovodioce ovog televizijskog koncertnog show programa Triglav osiguranja Srbija u ritmu Evrope, gospodina Igora Karadarevića i Dalibora Vodinića. Idemo od vas, hvala devojke. Da, što bi rekli u Vojvodi, gojsen Igor Karadarević. Ja samo da vam predstavim, još jednom ću zamoliti za aplauze, dakle, striktno vaše imena, prezimena, kažite sad, a vi dajte aplauz. Idemo. Filip Ščekić. I ne zaboravite, možda baš za nekoliko godina gledate ova mlada lica na bilo kojoj od nacionalnih televizija, jer ja kada sam postavio nacionalno TV lice u izboru za voditelj Eurovizije nisam ni sanjao da će mi ovako život ići. Idemo dalje. Idemo dalje, Marijana Gajićin. Pa onda, idemo dalje. Nenad Dražić. I Nikola Radovanac. Odlično. E, a sad je red, čini mi se na mene, da predstavim ekipu. Jedan deo ekipe, dakle, da se zahvalim našem Aqua timu koji nas prati iz grada u grad. Juče je bio spektakularni koncert u Staroj Pazovi. Pre 5 dana je bio koncert u Zaječaru, bilo je 7000 ljudi. U Gore Ljelovcu je bilo 4000 ljudi, u Kikindi je bilo puno, imali smo malu kišu. Naravno, a sada vas molim da napravite aplauz za one koji zaslužuju to. Ja manje malo više, ja dođem, odem i čao. Profesorka hora, gospođica Ljiljana! Izvolite Ljiljo. Hvala za ovo gospođice, je li tako? Dobro. E sada, ostanite ovdje Ljiljo. I naravno, profesorka koja je bila tu sa nama i za folklor, i za modern ples. Izuzetna dama, Maja Vojinović! Izvolite, Majo, ovdje. Ovo će ujedno biti naše pomirenje. Mi smo zaratili pre nekih 7 dana. 7 dana. Manje više. Ali iz prevelike ljubavi, mislim. Kaže, koja se voli, taj se tuče. E sad, ona je mene tukla, mislim, samo da znate. I naravno, ja vas molim za aplauz za profesorku koja je vežbala sa decom, dakle, modern ples i sve ono što ste večeras vidjeli. Merima Njegomir joj nije ništa, ali se ona zove i preziva Tamara Njegomir! Naša dama, izvolite, tako ovdje. E sada, tu su profesori koji su dolazili, dakle, i po kiši i po snegu. Bilo je otkazivanja proba, bilo je polodice, je li tako, Ljiljo? I leda, i kiša, i snega, i dolazili smo kući oko ponoći, jedan, pola jedan. A šta kaže muž kad dođeš kući? Ne kaže ništa, spava. Dobro. Može, ovdje služi aplauze, naravno. Mi ćemo i dalje narednih 5 godina spremati vašu decu bez članarina, bez honorara, bez ugovora i diploma. E, a sada prelazim brzo na organizaciju. Jedna od organizatorki, Snežana Đurđević, izvolite Snežo, pa onda, naravno, jedna dalje od organizacije, sekretar projekta Ivana Đurić. Ivana, izvolite. Ono što liči na mene, da, kažu da liči na mene. To je moja rođena sestra. Ova mala ovdje, na kraju, da. I samo da znate, večeras je ostavila jednu malu bebu od 5 mjeseci kući, a došla u Apatin. Pazite, a?
Kažu ljudi da nas ima više, jel' tako? Pa nek nas ima više i radit ćemo. E, a sada ja se zivam kolege što vam uzivam vreme. Izvolite, napravite aplauz za drugog čoveka projekta ili negde kažu prvog čoveka projekta, a gospodin David Matević, izvršni producent, to je taj koji je došao i rekao zovi onu malu i reci pred svima da ide za Sava centar. Evo, draga, možda on promeni na bolje tvoj život. Još jedan aplauz, gospodin David Matević. I naravno, zahvaljujemo se ambasadi Mađarske, zahvaljujemo se svim ambasadama Evrope i Ruske unije, ali posebnu i veliku čast i zahvalnost. Verujte mi, kada smo došli pre 10 meseci kod vas u grad, ljudi su rekli, ovo je super, može da bude lepo, i rekli su, potpisujemo odmah taj ugovor. Važno je da naša deca imaju barem jedan osmeh dok ste vi tu. Ja vas molim zaista za čoveka koji je imao razumevanja i pustio nas da uđemo kod vas u grad, a to je vaš predsjednik opštine, i hvala još jednom, idemo aplauz naravno i za njega, bez vas, hvala vam puno, bez vas ne bi bilo ovog koncerta večeras. Još jedna manifestacija u nizu, kažu u Apatinu, i dešavanja. Kaže David, koga da prozovem? A, da. I javni poziv za sve vas, odmah kažem, deca se spremaju besplatno i ulaz je besplatan u Sava centar. Znaćete sigurno kada treba da dođete u junu mesecu da podržavate i da podržite decu Srbije. Drage kolege, izvolite još malo ovde ispred, imamo još toga da kažemo. Karavan najvećih koncertnih aktivnosti u Srbiji ikada je upravo počeo i nastavlja se odavde iz našeg grada Apatina. Sledeći koncert spremaju deca Šida, a koncert će se održati 23. maja sa početkom od 20 časova i 30 minuta. Dragi Apatinci, želimo vam puno sreće. Budite nasmejani koliko i mi. Mi smo naš zadatak najbolje ispunili i šaljimo vam poljubce i pozdrave i nadamo se da ćemo se videti u Sava centru u Beogradu. Kada će sva deca Srbije doći u Beograd i predstaviti svoj grad i svoj deo Srbije. Biće nam lepo, a neki od nas će prvi put doći na veliku scenu Sava centra. Mi vas pozdravljamo, nadamo se do sledeće godine, kada nas čeka još jedan spektakl ovde na našu prvu Apatinu. Želimo vam da cenite i poštujete druge oko sebe. Tako neće prijatno! Hvala, devojke, a sada možeš uzeti sada do mikrofon. Naučili smo jednu italijansku pesmu, tako? Živo, tajno, tipo, što? Ajmo, deco, idemo! Con te, amico che credeva presto. Nije zato što mi je supruga italijanka, ali ovo je jedna najbolji pesma. Con te, sotto lo stesso sol. Insieme al Mojaco to e per te poi senza frontiere faccio un po' di mano. Ma stavo sulle cose, ma ricordo!
Judo. Hvala vam! Nadamo se da ste uživali i vidimo se...